Dopo dostigo smo do kraja. U Kolačiću sreće poručuju da ne treba da mislimo šta će drugi da kažu i da bi trebalo da radimo onako kako mislimo da treba, da samo na taj način nećemo pogrešiti. I sigurno nećete pogrešiti ako u ovom trenutku pošaljete 858 na 3030, jer je to najlakši način da spasimo mlad život Anike Manić. Ako ste za šetnju, onda Milena Tomović daje smernice kako danas možete da učinite dobro delo za njeno zdravlje. I da vam kažem da će u 15 sati tu na raskršću Čikaljubine i ulice Kneza Mihajla nastupati i velika Bilja Krstić i Bistrik. A sad mi slušamo ostale detalje. Milena. Tako, Jovana, evo, ovo je apel i neka mala molba da danas prošetate Knez Mihajlovom ulicom kod fontane. Naići ćete na učenike 6. Beogradske gimnazije i učenike gimnazije iz Gornjeg Milanovca, koji će danas da sviraju, prodaju, pevaju, organizovaće i neke radionice, a sve to u cilju da se pomogne jedan mladi život Anikin. Svi već znate kako šaljemo poruke i kako možemo da skupimo još novca. Kažu statistike da smo skupili tek 40%. Dakle, hajde da ne odustanemo i pre svega želim da se zahvalim ovim mladim ljudima, da kažem da je jako lepo to što radite. Evo Milice tu ispred 6. gimnazije Beogradske. Milice, šta ćemo sve danas videti i otkud ova saradnja sa gimnazijom iz Gornjeg Milanovca? Dakle, kao prvo želim da kažem da mi današnjom akcijom, današnjim događajem zatvaramo našu humanitarnu akciju ko organizacije 6. Drago mi je što smo se povezali sa društvom iz gimnazije Takovski ustanak iz Gornjeg Milanovca, koji su nam izašli u susret, danas su tu kao naši gosti, družimo se, pevamo, sviramo, prodajemo za Aniku. Luka, ti si došli iz Gornjeg Milanovca. Šta ćemo danas sve videti? Vidimo ovde da ste mnogo kutija doneli. Šta prodajemo? Šta ćete pružiti Beogradu? Tako je. Mi smo poslali, da kažem, apel u našoj gimnaziji i zamolili učenike sve naše škole da kažem da donesu šta god mogu i šta su mogućnosti. I zaista ovo je jedan lep, da kažem, gest koji smo mi uradili i želim da se zahvalim ovom prilikom gimnaziji 6. Beogradskoj, koja nas je ovako lepo dočekala i da kažem, sprovedemo ovu akciju u najbolje mogućem smislu. Ovo je jedna teška borba, ali mislim da zaista ako smo svi zajedno i ako smo jedinjeni i ako ovakve akcije se prave i ako ljudi se, da kažem, uključe, da ovo može, da je ovo stvarno izvodljivo i da ovo može da uspe. Mi se iskreno nadamo da može da uspe. Šta ćete svirati? Pa sviramo po nekom, po njihovom repertuaru, šta vole da sviraju, da pevaju. Tu su nam društvo, povezali su se naši muzičari i 6. Takođe naši drugari iz Milanovca. Tako da ja se nadam da će biti lepo interesantno i takođe ovim gestom želimo stvarno da apelujemo na sve ljude u Srbiji, da se naša zemlja aktivira i da koliko god mogu da pomognu svoj bolesnoj deci koje ima u Srbiji, nažalost ima ih, jer kome ćemo ako ne njima. Mogu samo dodam, naravno. I želim da ovim putem pošaljem jednu poruku svi koji su mogućnosti, koji mogu i koji hoće, da uzmu svoje telefone u ruke i 858 na 3030. Naše malo nekome stvarno mnogo znači. Tako je, tako je. Možemo li za kraj jednu pesmu da čujemo ili nešto da odsviramo? Da možemo? Evo za kraj, ovde vas čekaju veseli i razdragani gimnazijalci. Nemojte da ih preskočite ukoliko danas šetate Knez Mihajlovom. Oni su se jako lepo organizovali, tu su i neke stvari njihove i kolači su tu i sarađuju sa pekarama i sa poslastičarama i želimo da pohvalimo ovu mladu decu i da kažemo da ima nade i za Aniku, a i za njih. Toliko za danas. Jovana? Pitala tamne senke zidova ujutru deo tu oči su ti sklopljene usne su ti umorne ubi me njima nisu čvorci pevali dok je iznad krova. Biće veselo danas u Knez Mihajlovoj i čekamo vas. Jovana? Da, dobro je što ne svira tišina. Hvala mnogo, Milena. Kako
kako lepa priča, kako priča sa mnogo ljubavi, mnogo solidarnosti, mnogo zajedništva, mnogo empatije i svih tih reči koje nisu samo reči, već imaju neki sadržaj. Videli smo kako on izgleda u obliku u kome bi trebalo da ga bude više.